Parećinci mogu da odahnu, tačnije vozači koji često koriste ulicu Kralja Petra I i most u centru grada, jer ova ulica i pomenuti most ipak neće mesecima biti zatvoreni za saobraćaj. Koordinator za izgradnju mostova u Paraćinu Saša Ružić je za Kanal M pojasnio da će most do februara naredne godine, kao i centralna gradska ulica, biti zatvoreni za saobraćaj svega 20 dana. Negde oko 20. novembra biće zatvoren most, ali samo 20 dana dok se šipovi izbuše na samom mostu. Samim tim posjećemo to sve, zatvoriti te šipove i most će biti u funkciji za saobraćaj, pa recimo do sredine februara meseca, možda i do kraja februara. Pošto idu zimski period je takav, znači možda očekujemo i loše vreme i kiše, naravno i sneg, tako da ćemo ići postepeno. U tom nekom intervalu radit ćemo pristupne saobraćajnice sa leve i desne strane obale, znači nećemo da ometamo saobraćaj, saobraćaj će naravno da funkcioniše sasvim normalno. Pripremni radovi na rušenju mosta, odnosno izmeštanje instalacija, počeli su pre svega nekoliko dana, a u sredu smo zatekli nekoliko radnika i bagir u sred Crnice. Trenutno na mostu drumskom Kralja Petra izvode se radovi izmeštanje privremene instalacije, znači postavljanje skele. Trenutno se izmeštaju kablovi telekomunikacije i vodovoda. Projekat izgradnje drumskog mosta u centru grada biće sproveden u tri faze, kaže Ružić. Ovi radovi usloviće gužvu u saobraćaju, pa će on morati da bude preusmeren, a bit će izmeštena i autobuska stajališta. Pa pošto će te dve nedelje da budu te presudne, da kažem, nedelje koje će biti zatvorene mostu Kralja Petra, tada će se izmestiti saobraćaj u ulici Bore Petrovića i Dragoljuba Jovanovića, odnosno uradit će se privremena signalizacija i sav saobraćaj kao i autobuska stajališta bit će premešteni u tom delu grada. Ulica Svetog Save bit će potpuno prohodna kao i Nikola Pašića, tako da, kao što sam i rekao maločas, nećemo imati problema sa saobraćajem. Hajde da pojasnimo. U periodu zatvaranja mosta na 20 dana, ulice od novog mosta kod EPS-a do osnovne škole Radoje Domanović biće jedne od frekventnih. Parkiranje će ipak biti moguće, ali samo sa jedne strane, a saobraćaj će biti dvosmeran tokom celog dana. Biće parkiranje sa leve strane, znači te ulice, sa desne strane biće auto pomerena, znači imaće prohodnost u celom profilu ulica, samim tim, jer tako i zadovoljavaju uslovi saobraćaja, tako da sarađivat ćemo i sa saobraćajnom policijom da nam pomognu u tome. Vidjet ćemo kako ide ta zadnja faza, znači da li će biti kružni tok ili ne, nismo došli još do te faze, pa ćemo ići i postepeno. Moram reći da otvorili smo most u ulici Dragoljuba Jovanovića, most je funkcionalan, širok 15 metara, potpuno je bezbedan za saobraćaj, pušten je, kružni tok je pušten, rasteretili smo ovaj deo mosta Kralja Petra, tako da evo, sa ulicom Bore Petrovića, koja će biti svakako u jednom trenutku i otvorena za dvosmeni saobraćaj, rasteretit ćemo grad sa gužvom. Podsećamo, u Paraćinu je nedavno za saobraćaj otvoren drumski most kod EPS-a i srednjoškolskog centra, kao i kružni tok u njegovoj neposrednoj blizini. Postavljene su i četiri nova pešačka mosta, kod spomenika Branku Krsmanoviću, hotela Petrus, bazena Prestiž i nekadašnjeg radija Paraćin.